Ova rampa na Kamidžori do pre 10 godina spuštala se na 20 minuta. Sada prugom koja zarasta u korov, dnevno prođu dva putnička voza na relaciji Kraljevo-Kruševac-Jagodina i retko poneka teretna kompozicija. Pres služba Železnica Srbije nije se odazvala na naš poziv da nam obezbedi sagovornika na ovu temu. Nezvanično su saznali da se ova pruga malo koristi, ne zbog nerentabilnosti, već zbog lošeg stanja svih mostova, ali i pragova i šina, koji nisu renovirani od postavljanja pre 60 godina, kada je umesto uskog koloseka postavljena sadašnja pruga, pa je čitava deonica od 40 km u usporenoj vožnji. Međutim, bez obzira u kakvom je stanju ova pruga, ona se koristi za transport specijalnih tereta koji ne mogu da prođu kroz tunel Vučkovica na pruzi Kragujevac-Kraljevo, pa bi istok Srbije gašenjem ove pruge bio odsečen od Kraljeva. Pored ove, na crnoj listi Železnice Srbije našu se još važnih regionalnih trasa koje se zbog zastarelosti deonica koriste ograničeno. Ministarstvo saobraćaja planira da pruge ponudi lokalnim samoupravama da ih renoviraju o svom trošku i dodatno finansiraju putnički teretni saobraćaj ako za to imaju interesa. Mi kao lokalna samouprava nikakvu zvaničnu informaciju nemamo, imamo samo informaciju putem medija, ali svakako mi smo zainteresovani kao lokalna samouprava i normalno se lokalne samouprave koje su na tom delu pruge, to je Kruševac, Trstenik, Vrnjačka Banja i Kraljevo, svakako nam je u interesu da ta pruga funkcioniše i mi ćemo normalno koliko je u domenu lokalne samouprave svakako i učestvovati. Za sada nema informacije da li će nakon prekida saobraćaja pruga Kraljevo-Kruševac biti demontirana, konzervirana ili će se pristupiti njenoj sanaciji i elektrifikaciji. U svakom slučaju, ukoliko pruga za mesec dana bude zatvorena, bez čuvara pruge biće na meti kradljivaca sekundarnih sirovina, pa će šteta biti daleko veća.